Dobrodošli i veliki pozdrav za sve koji me gledaju i prate ovoliko dugo. Znači, želim da se zahvalim svima koji su ukazali veliko poverenje i veliku podršku u tome što radim. Znači, kao što sami znate, ukoliko me pratite nekih možda u zadnjih mjesec dana, znate da nisam imao ovaj check mark i znate da nemam Google, na Google Plusu 1000 ili 2000 pretplatnika. Dobrodošli u novi video i tutorial na temu kako verifikovati vaš YouTube kanal. Znači, mnogi su bili u zabludi, među kojima sam i ja bio, da je za verifikaciju potrebno 1000 ili 2000 pratilaca na Google Plus akauntu. Znači, to nema veze sa vezom i to u početku odmah otpišite. Objasnit ću lepo šta je potrebno da se vaš kanal verifikuje, zašto je to dobro, kakve prednosti ima, šta vi dobijate time, i objasnit ću dva načina na koja možete verifikovati vaš kanal sa partnerskom kućom i bez partnerske kuće. Znači, ukoliko želite da uradite to bez partnerske kuće, jer neke kuće ne podržavaju tu vrstu saradnje da vam verifikuju kanal, vi to možete uraditi na ovaj način. Znači, idete, scrollujete na vašem kanalu skroz dole i vidjet ćete ovdje opciju Help. Kliknite tu, idete ovdje Browse all articles i odveše vas na drugu stranicu. Ovdje je YouTube pomoć, znači idete Contact Us i idete, znači ovdje su vam sve stvari za koje možete se obratiti YouTube-u, znači lično YouTube-u. Znači, ovdje su, ukoliko imate neke frke sa copyrightom, YouTube account administration, analytics, AdSense, monetization, bilo šta, ali u ovom slučaju za verifikaciju idete na other scroll dole i idete other partner issues i email. Znači, ovo je oficijalna email adresa YouTube administracije. Ukucate vaše ime i prezime, ovdje ostaje vaša adresa sama automatski. Ukoliko to nije vaša adresa, znači morate sa vaše adrese na kojom je vaš YouTube kanal da pošaljete i stavit ćete vašu adresu tog YouTube kanala za koju želite da bude verifikovan. I ovdje upišete ukratko na engleskom jeziku, u stvari opširno, ja preporučujem opširno na engleskom jeziku. Znači, šta trebate da upišete? Trebate da objasnite njima da želite verifikaciju vašeg YouTube kanala iz razloga što ne želite da neko ukrade vaše YouTube ime, znači vaše YouTube ime vašeg kanala. Znači, ne želite da niko napravi kopiju vašeg kanala, ne želite da niko se predstavlja u vaše ime sa vašim YouTube imenom i želite da zaštitite vaš brand. Znači, za brand ću se vratiti posle ovoga, to je jako bitno za verifikaciju i za uspjeh. Znači, ukoliko želite da im objasnite im to, znači da želite da zaštitite vaš rad, da pokažete da ste zaista kvalitetni, da dugo radite ovdje, i objasnite im da ste jako aktivni, da imate Google Plus account, da imate Facebook stranicu, da jednostavno imate komunikaciju sa vašim pretplatnicima, izbacujete skoro svaki dan videoklipove, aktivni ste, dosledni ste i to je to. Oni će imati uvid u vaš kanal i u roku od jednog radnog dana oni će vam poslati odgovor u vaš mail. To kad ste završili, znači poslali ste i dobit ćete ukratko odgovor. Šta je potrebno osim ovog, znači šta je potrebno prvo da uradite pa onda da pošaljete zahtev? Prvo treba, ja bar mislim i siguran sam, minimum 20.000 pretplatnika da imate na vašem kanalu. Drugo jeste da imate ustanovljen brand na vašem kanalu. Znači, šta je brand? Brand je nešto što vi radite, nešto po čemu vas prepoznaju. Znači, to je osnovna marketinška strategija. Morate opisati vaš rad u nekoliko slika, reči, poteza.
Znači, YouTube kanal ima priliku da ima baner koji ima priliku da opiše vaš kanal čim neko uđe novi. Znači, kao što ovdje možete vidjeti, imam baner na kanalu koji opisuje da se bavim creepypastama, strašnim pričama i ostalo, jer je to glavni koncept mog kanala. Onda drugo, morate imati povezani Google Plus account. To je sve što je traženo od Google Plus. Znači, samo da imate povezan taj profil sa vašim YouTube kanalom. Ne treba vam ni 1000 pretplatnika na tom profilu, ja nemam ni 500, to nema nikakve veze i to su prazne priče, možda je pre bilo, ali sada nije potrebno. Druga stvar jeste što morate znati, jeste to da vam Google, da vam YouTube neće nikada dodeliti verifikacioni znak sam. Znači, nikada nećete biti verifikovani, makoliko imali pretplatnika, imali 100.000 pretplatnika, imali na Google Plusu 1000, 2, 3, 4, 5, 10 pratilaca, neće vas nikada sami verifikovati. To morate u dva slučaja sami uraditi. Znači, prvi slučaj jeste kao što sam vam sad pokazao na subo, znači vi samostalno zatražite, a drugi je ide ta tema, partnerska kuća. Ljudi dobijaju verifikacioni znak i verifikaciju njihovog YouTube kanala preko partnerskih kuća. Potpisao sam sa IDJ Worldom, znači IDJ Digital, to je partnerska kuća koja je na Balkanu, tačnije u Srbiji, koja se bavi, pored muzičkih spotova i pesama, koja se bavi, otvorila je i novi deo za partnerske kuće, tu je Zvogan, tu su ostale zvezde na balkanskoj sceni. I sad oni nude, znači po njihovom ugovoru, vi dobijate mogućnost da se vaš YouTube kanal verifikuje ukoliko imate više od 20.000 pretplatnika na vašem YouTube kanalu. Znači, oni to zatraže, znači to je njihov kriterijum. Morate zapamtiti da neke partnerske kuće zahtijevaju 2000 pretplatnika, što sam nailazio na ljude, na takve osobe koje su mi nudile. Znači, hteo sam svima vama da ovim tutorialom skrenem pažnju na način na koji možete dobiti verifikovan YouTube kanal. Ukratko, potrebno vam je minimum 20.000 pretplatnika ukoliko idete bez partnerske kuće. Znači, ukoliko vaša partnerska kuća, ako je imate, ne radi takvu vrstu dogovora, ili ukoliko jednostavno ne želite partnersku kuću. Čak sam i Adnan Bro skrenuo pažnju u vezi ove verifikacije. Video sam da on čeka, u jednom od klipova je pomenuo da čeka taj verifikacioni znak. Zamolio je druge da mu se pretplate na Google Plus. Rekao sam mu da nije potrebno. Video sam lik se trudi, lik ima 60-70.000 pretplatnika. Zaslužuje više od mene taj znak. Znači, jednostavno skinuo sam u pažnju i time sam došao na ideju zašto ne bih napravio ovaj tutorial i objasnio detaljno o čemu se tu radi i na koji način možete dobiti verifikacionu oznaku. Ukoliko imate još neka pitanja vezano za ovu temu, ostavite slobodno u komentarima, a ja ću odgovoriti čim budem mogao. To je to i vidimo se. Pozdrav!